kako onda Izraelci mogu da kažu u Ujedinjenim nacijama vaše članovi više neće dobijati vize? Da li je to prekršaj? Da ti kažem, lupetaju ko Maksim po diviziji. To nije tačno, jer oni ne znaju šta da pričaju, kao što pričaju i ovo drugo. To do sada, pazite, da li će sutra da bude drugačije, ne znam, ali do sada se nikad od 48. godine nije desilo da nije bilo koji diplomata član delegacije zvanične, bilo koje zemlje, nije dobio vizu. To nije tačno.